Ovdje Raja što ima, evo ja sam malo bolji, situacija se popravila, naprijed mi svaki dan sve više i više. Dobio sam inače sponzora da vam se pohvalim. Sponzor ovog videa je moja nana Hatidža koja meni spremila ovaj divni grah, vidite, koji ja sad jedem. To je inače njen specijalitet. Ona inače ima problema sa zubima, pa ona nosi onu protezu škljocav, znate. Pa ona meni kad kuha ovaj grah, njoj neka ta proteza upadne, a meni to ne smeta, meni to daje bolju aromu. Ja da kuham grah dok on snima one klipove, jebem mu mater narkomansku oštopersku, sad će tebi nane. Evo ti grah, sad jedi da te jebo i betberi, super mi sliđe i čaršije. Mislim, grah je prva liga, majke. Grah sad sa strane, šali na stranu, mislim nije šala, ali to. Današnja moja tema je ovisnost. Recimo, meni te ovisnosti nikako nisu bili nikad jasne. Imate ljudi koji su ovisni o drogama, a imate ljudi koji su ovisni o alkoholu. Sad, ja ne podržavam jedan vid ovisnosti, da se razumijemo, ali meni nije jasno. Zašto je alkohol socijalno prihvaćen, a droga nije? Mislim, još se ljudi hvale koliko se sinoć napili, to sve hiljade i hiljade maraka, ostavljaju ceha na večer, napiju se još se ujutro hvale. Joj, Jarane, jesmo se sinoć napili. Popili smo 50.000 litara pive, pili neku rakiju, udarali žene, silovali smo ovce sinoć, jesmo ludi bili, koze smo jebali, ušli u kjedijsku, Jaran magarca guzio, jesmo ludi bili. I to je socijalno prihvaćeno. A moj Araz, kad smo ta fino joint veličine olimpijske štafete, on je narkoman. A što je on to narkoman? A da mi ne bude ovo malo. Meni to nije jasno, majke, on ga voli zapalit, što nikom ne smeta, zatvori se sva 4 zida, puši unutra volinu, unutra ga bile nosaju, sluša naku buziku, neke puma, nešto ali nikom ne smeta. Onda recimo, ja što se tiče droge, pitao sam svoj nan, je li njeno doba bilo droge. Kaže meni nana ni 5 ni 6, istinita priča. Kaže moj sine, da nije bilo droge u moje vrijeme, knaz bi mi ratovali sa švabama. Kaže drug Tito šmrko kokain, zato su ga ljude ne fatale bio onako da se može braniti od švaba. Čudno, znači Tito se drogirao. Onda, još oko ti droga, meni je jasno kako neke droge nastaju. Mislim, logično je meni neki eksperimentuju sa svačima, ali jedna od tih svih eksperimenata koji su oni radili s tim drogama što ljudi konzumiraju, one je žabe. Jeba imaju žabe neke tamo u Africi neko pleme, ližu žabe i valjda na toj žabi ima neki acid pa halucinacija ko LSD. A meni je jasno kako je došla ideja do toga da se ližu te žabe. Šta neki frajer išao okolo lizuo, osveživo, ispitivo. Raja, ovo nije tako loše. Svašta. Eto, ne znam, vi pišite dole šta vi mislite o tim ovisnostima što se tiče alkohola i droge, meni to nije jasno. Ne podržavam ovisnost, nije mi jasno zašto ljudi postanu ovisnici, ja sam to šta probao, nisam ovisnik, majke mi.